Zima je, očigledno da ovaj posao ne bira godišnja doba. Tako. Vozač kaže da je malo teško, da je klizalo. Mi se trudimo da obezbedimo što evo je otišao je, samo da, ovo je komunalčev, koji danas kamion po redu? Ovo je četvrti kamion, četvrti kamion iz Pirota koji dolazi, očekujemo otprilike još 2 do 3 kamiona u toku dana iz Pirota i 2 kamiona iz Dimitrovgrada, to je ono što je do sad krenulo da radi, da kažem, i to je ciklus koji će u buduće biti neprekidan. Nadam se, mi se trudimo da obezbedimo što je moguće bolje uslove za deponovanje otpada, znači ovde vremenski uslovi su takvi da im nagib terena i tako dalje, još uvek neuhodanost ekipe malo uslovljava otežani rad za sada, ali evo reagovali smo, da kažem, sa svakim trenutkom kada primetimo bilo kakav nedostatak, trudimo se da ga u hodu otklanjamo, tako smo upravo nabavili jednu sajlu za vuču koja bi pomogla kamionima za izlazak iz ove jame za deponovanje, znači uz pomoć radnih mašina naših koje su i tekako opremljene za rad u ovakvim uslovima i sve ostale probleme, znači trudit ćemo se da rešimo na adekvatan način u što je moguće kraćem roku. Komunalac je krenuo danas, komunalac Dimitrov pre neki dan, juče ste na našem radiju rekli da čekate Babušnicu i Belu Palanku. Babušnica će biti u toku ove nedelje, da kažem, osposobljena na neki način da i ona krene sa deponovanjem otpada na regionalnoj deponiji. Bela Palanka je najavila otprilike 20. januar za početak deponovanja, ali to je za 10 dana. Ono što smo mi dogovorili u načelu sa svim direktorima komunalnih preduzeća da je januar mesec, bez obzira na to što se tu radi o količini otpada i o prihodu, da kažem, na neki način regionalne deponije, trudit ćemo se da opštine jednostavno podmire najosnovnije potrebe deponije u ovom trenutku, a da komunalna preduzeća za sada bez ikakve tereta, da kažem, i opterećenja dovoze otpad da bi ipak ovaj tehnički ciklus pokrenuli onako kako treba, jer ovo je proces koji će trajati narednih 25 godina. E sad pitam nešto na što možda nemate odgovora, ali me interesuje. Ovo je četvrti kamion komunalca danas. Ima li neka procena koliko bi dnevno, odnosno mesečno komunalac doterivao? Vi ste jednom i o tome malo pričali. Od strane deponije već je urađena jedna tabela koja automatski računa, da kažem, jedno procenat ostvarenja, kako procenat, tako i količinski, i procentualno izražava tonažu koja se dovozi na deponiju, tako da u svakom trenutku imamo apsolutno relevantne podatke koji se odnose na dovoz. Do sad, pre ovog kamiona, znači prva tri kamiona su imala ostvarenje od nekih 31% za današnji dan, znači još uvek je malo smanjena procenjena, da kažem, količina koja se dovozi, pre svega zbog vremenskih uslova. Koliko dnevno kamiona bi trebalo, ako se radi? 6 do 8 kamiona iz Pirota, 2 do 3 kamiona iz Dimitrovgrada, 2 kamiona iz Bele Palanke i 1 kamion iz Babušnice.